Ja sam Ivan Stanković. Razgovor o ljudima kao ličnim brendovima je moja tema. Za istraživanje kako moje goste drugi opažaju, koristili smo metodologiju koja se koristi za istraživanje i klasičnih brendova. Brendovi nisu samo proizvodi i usluge, već i ljudi. Marina Abramović, šok. Spilberg, blockbuster. Pokušat ćemo da damo odgovor na pitanje šta su tebi, a ko su sebi. Rođeni Sarajlija, dalekim poreklom Beograđanin. Sve čega se uhvati pretvara se u zlato, od bendova preko humorističkih trupa do igranih serija, filmova, ali i knjiga. Ima naviku da ostavlja stare ljubavi i kreće dalje bez njih. Najviše voli fudbal, ali kako sam kaže, još uvek nije zabio svoj gol karijere koji dalje sanja. Utakmice još traje, a malo je falilo da se završi pre skoro 10 godina. Ne znamo čime se bavi tačno, ali to čime se bavi svakako nikad nije dosadno. Dr Nele Karajlić, dosada je strogo zabranjena. Ako ljudska misao leti brzinom svjetlosti, što je moguće, Ivanova misao je 2 puta brža. Za mene je Nele jedan otkačeni ludak u pozitivnom smislu. Šta očekujem od razgovora? Pare. Poručujem mu da više uživa, manje se stresira i da uživa u životu, jer jedan infarkt je sasvim dovoljan za jedan život. Šta da poručim Ivanu? Pa poručio sam po 2. Od ovog razgovora očekujem da se svi lepo nasmejemo i dobro zabavimo. Dragi Nele, dobroveče. Dobroveče. Da li ti znaš da ovih dana, odnosno bolje sljedeće godine, tvoj prijatelj se sprema da ti napravi jednu dobru proslavu godišnjice vašeg druženja? Si svestan toga? Pa ja nemam neke podatke koji potvrđuju tu informaciju. Znaš koji bi taj prijatelj mogao da bude? Ali, pa, ajde da razmislim. Ali pitanje je koja godišnjica? 10. godišnjica. A onda znam, jel isto navijao za Partizan koji ja u crnom-bijelom večeras, nego... Infarkt. Infarkt, aha. A sljedeće godine 10 godina kako ti se desio infarkt. Au, pa nisam ja... Konačno da ja iznenadim tebe, a? Da, moram ti priznati da sam iznenadio. Nije mi palo na pamet. Uopšte, ja sam zaboravio taj slučaj. Stavio sam ga ad acta. A da li je on zaboravio? Pa, ovaj moj kardiolog kaže da jeste. Sada vidio, hoće li me ponovo podsjetiti, to ne znam. Je li to opametilo to? Pa kako da ne. Promijenio sam način života, povukao ručnu, izbacio višak prtljaga iz gepeka. Okrenuo sam život u drugom smjeru. Prestao sam da sviram, počeo sam da pišem. Prestao sam da pušim, počeo sam da... Šta? Jedem zdravo. Jedino što je ostalo zajedničko iz oba perioda prije i poslije infarkta je pivo. Pivo i? Da. Pa to nisam mogao. Ne može se čovjek baš svega odreći. A čekaj, ti si se stvarno prepao? Nisam se ja prepao. Nije tu. Ja moram čak da kažem da sam se iznenadio sa kojom sam ja sigurnošću odrađivao sve one poslove koje čovjek kada dobije infarkt treba da odradi. I iznenadio sam se kako sam bio svjestan svega i kako sam znao da uradim svaki potez koji je i propisan. Kao da sam danima čitao knjigu koja se zove Šta učiniti ukoliko vas opali infarkt. Ali kad je sve prošlo i kad sam shvatio da ima toliko još lijepih stvari na ovoj planeti i u ovom životu koje bi trebalo da se vide i dožive, i kad sam shvatio da se ne isplati umrijeti onako tako brzo, onda sam odlučio da artikulišem svoje ponašanje i krenem tim drugim pravcem. S tim što ne mogu da se, kako da kažem, ne mogu da se pohvalim da sam u potpunosti postao monah u svakom smislu te riječi. Već sam onako samo skresao određene navike koje su dovele moje tijelo u poziciju u kojoj je bilo prije 10 godina, skoro 10 godina, i zbog kojih su, zbog tih navika je moje srce i reklo da ne može više da živi sa takvom budalom. Dobro, to je... Ima vrlo jedan interesantan podatak, pošto smo mi kao i za svake goste radimo istraživanje kakav si kao brend, kako te ljudi opažaju i onda to poredimo sa tim kako ti sam sebe opažaš. Ljudi te prvenstveno opažaju kao nekoga ko je vezan za muziku, zabranjeno pušenje, New Primitivs i tako dalje. A ti si za sebe, šta ti pade prvo na pamet kada čuješ Nele Karajlić, si rekao ludak. Pa da. Kad kažem ludak, mislim na onu vrstu ludosti koju ima neko ko dovede stvari do konačne realizacije, ali nikad ne realizuje. Kao neki centarfor koji sve uradi sam, da da gol, ali onda iz neke ludosti ili nekog pasjaluka pogodi prečku ili prebaci gol ili namjerno pogodi u golmana. Ja sam cijeli život imao tu ulogu tog centarfora. Uvijek sam bio na korak do nekog velikog pogotka i uvijek mi je za taj korak falilo mudrosti da ga završim, da ga realizujem. Pa sam se svaki put nanovo vraćao na centar tog nekog imaginarnog životnog terena i s njega kretao ponovo ka jednom pravcu, ne bi li ponovo došao do velike prilike da dam gol. Mada ti si imao dobre šanse, čoveče. Ti si radio kao New Primitivs, pa Zabranjeno pušenje, pa No Smoking Orkestra, radio si kao scenarista, sad si postao pisac. Sve su to fantastične šanse. Ja mislim da je tu bilo i golova. Ja mislim da bi se ljudi ne bi se složili da si samo prečke ili promašivao. Pa ti golovi su vjerovatno golovi za one koji gledaju moju utakmicu u mom životu sa strane. I oni su zaista u pravu kada kažu Nele je dao gol. Dao je gol sa prvim, drugim, trećim, četvrtim albumom, sa tom pjesmom, sa Top listom nadrealista, sa silnim koncertima po svijetu, sa No Smoking Orkestrom, dao sam gol i sa ovom operom Dom za vešanje postavljenom u Bastilji, u Parizu. Ali to je utisak ljudi koji gledaju moju utakmicu sa strane. A šta je za tebe gol onda? Pa tek treba da ga postignem. Pa dobro, još si mlad. Radiš na njemu? Pa radim na njemu i imam nešto što je nešto što me ohrabruje na tom putu ka mom konačnom pogotku, a to je da ne gubim vjeru i da sam neko ko zaista ne broji godine i ne broji ono šta se desilo iza njega, nego gleda kako i na koji način da iskoristim ovih narednih 15 godina za koje sam siguran da će mi se još jednom otvoriti šansa da ga zavarim. Drugim riječima, činjenica da sam počeo da pišem u 50 i nekoj godini i činjenica da sam počeo ponovo da pjevam u 50 i nekoj godini, više me preporučuje za emisiju Nikad nije kasno nego za ovo. Pa dobro, pazi, ja sam počeo novu karijeru sa 65 godina, tako da smo obojica početnici, jel? Onda, apsolutno. Onda obojica trebamo da se javimo tamo Žiki. Može, javit ćemo se. A je bilo autogolova u toj igri? Naravno. Ti autogolovi su rezultat, nekad bili rezultat nekog spleta nesretnih okolnosti, a nekad potpuno moja greška. Splet nesretnih okolnosti, odnosno ono na što ja nisam mogao da utičem, to su bile te neke nesreće koje su nas zafatale 90-ih, jer zabranjeno pušenje je tek tad postalo onako, kako da kažem, veliki bendi tek tad. 90-ih smo mi trebali da postignemo sve ono što je takav jedan bend sa takvim kapacitetom i takvim pjesmama mogao da postigne. Ali onda je počeo rat i protiv toga jednostavno čovjek nije mogao ništa. A to su objektivne okolnosti zbog kojih sam doživljavao taj autogol. Ne, ali tvoji lični autogol. A moj najveći autogol je onaj što se desio prije skoro 10 godina. To je da sam sebi dozvolio da načinom života i nebrigom za vlastito zdravlje prekratim jednu blistavu karijeru. To je bio moj autogol. Moj infarkt je, bez ikakve sumnje, moja najveća greška. Dobro, idemo dalje. Nova karijera, nov život. Apsolutno. E, sada jedno pitanje. Sve što si radio, to su bile timske neke igre, osim pisanja što je na kraju, što je ipak solo. I sada u tim timskim radovima, što kažu, uspeh ima 100 majaka, neuspeh niti jednu. Uspeh svi prisvajaju, tako da sve tvoje uspehe kolektivne, grupne, timske su mnogi prisvajali. Kako ti sad gledaš na to? Pa, ja sam rođen u Čoporu i cijelo moje odrastanje je bilo odrastanje dječaka okruženog hiljadama prijatelja. I bilo je potpuno logično da ja i taj svoj, kako da kažem, kreativni umjetnički život podredim Čoporu. Od tuda je i rock'n'roll bio neki najprirodniji ambijent da se takva jedna ambicija dječaka sa svojih 17-18 godina, koliko sam ja tad imao, realizuje. Isto tako je bilo i sa nadrealistima i kasnije sa Kustom i No Smoking Orkestrom. Bilo je potpuno prirodno da ja radim zajedno sa ekipom. Mi smo tu nešto između sebe mrljali, ko je šta napravio, ko šta nije napravio. Negdje se zna, negdje se ne zna, negdje smo zaboravili. To naravno nikad neće biti raščišćeno unutar tog nekog mog mikrokosmosa u kome sam se ja jako dobro i jako lijepo osjećao i kojeg se sa velikom srećom i sjećam. Ali jeste taj, kako da kažem, manjak anglosaksonske pragmatičnosti je očigledan. Da smo bili pametni i da smo odmah na samom početku našeg druženja i pravljenja rekli ajde da podijelimo šta sam napisao ja, šta si napisao ti, koju sam pjesmu komponovao ja, koju sam pjesmu komponovao ti. Tada ne bi bilo zabranjenog pušenja. Sada ne bi bilo 3 zabranjena pušenja. Nego bi bilo vjerovatno jedno. Pošto danas zabranjeno pušenje manje ili više funkcioniše na 3 strane. Jedno je sejno zabranjeno pušenje u Zagrebu, jedno je No Smoking Orkestra, a jedno je Dr Nele Karajlić. I sad ja uvijek kažem, možete misliti koliki je to jak izvor bio, koliko je to bilo jako vrelo, da 3 stvari poslije toga funkcionišu tržišno na 3 strane svijeta. Izvini, mi smo nešto slično Demokratskoj stranci. Pa otprilike, to sam hteo da kažem. Međutim, pošto je stav ove emisije da nikad se ne bavi politikom, onda ćemo to prekinuti pa možemo posle toga. Ali ti si isto tako homodupleks. Znači ti si Nenad Janković, a u stvari si Nele Karajlić. I sad taj tvoj alter ego nekada pobedi Neleta Karajlića, a onda je Nenada Jankovića, onda je Nenad Janković pobedio Neleta u borbi za život. Pa na neki način jeste. Ali taj alter ego je došao iz potpuno suprotnih razloga od onih koje obično rukovode velike ili bilo koje svjetske zvijezde. Obično se pseudonim izmišlja radi lakše komunikacije sa publikom. Tako da Robert Zimmerman nije Robert Zimmerman, nego je Bob Dylan. Jer nam je mnogo lakše zapamtiti ime Bob Dylan nego komplikovano Robert Zimmerman. U mom slučaju je situacija, rekoh, potpuno obrnuta. Ime dr. Nele Karajlić ne znači ništa više nego Nenad Janković u nekoj prvoj komunikaciji brenda sa eventualnim korisnicima tog brenda. Ono je nastalo upravo iz moje potrebe da kao neko ko pjeva o antiherojima postanem i antizvijezda. I da iz tom... da iz te činjenice da sam antizvijezda sakrijem i svoje lično ime. I to smo svi mi u novom primitivizmu imali, jer naše lično ime je pokriveno pseudonimima koji oličavaju antizvijezdu, a ne zvijezdu. Kad se neko zove dr. Nele Karajlić ili Elvis Kurtović ili Sejo Sekson, da, Elvis Kurtović, jasno je da nema nikakvu namjeru da postane velika svjetska zvijezda. Ili ima dobro prikrivenu namjeru da postane velika zvezda. A to kao... Mnogi vas optužuju da ste u stvari manipulanti, da ste vi to namjerno napravili. Ja verujem da je to bilo i zezanja. Bilo bi super da ste bili toliko pametni i dalekovidi da napravite to. Ali negdje to jeste i bilo i zezanja. Ali i zezanje dolazi obično iz nekog ozbiljnog razloga. Suštinski, cijeli novi primitivizam jeste rastao kao neka vrsta, smijem reći zajebancije, jer je bolja riječ, ali dug život onoga što je napravljeno pod plaštom novog primitivizma, kao što su pjesme Zabranjeno pušenje Elvisa G. Kurtovića ili još duže skečevi Top liste nadrealista, mi daje za pravo da kažem da je taj novi primitivizam bio nešto mnogo ozbiljnije od običnog zajebavanja. Jer te stvari ne bi toliko dugo trajale da one nisu imale ozbiljan, utemeljen koncept u nečemu što smo mi na početku novog primitivizma pokušali da artikulišemo u jednom manifestu kojeg je napisao Elvis G. Kurtović, ali koji nažalost nestao. Tako da ta vrsta manipulacije o kojoj ti govoriš je na neki način postojala. Ali da li je moguće da manipulišeš tako da ni sam nisi svjestan da si manipulator? To su najbolji manipulatori. To mislim, da, to je već segment tvoje. To je tvoj segment, tu si jači od mene. E, a reci mi, normalno, to je timski rad. Šta misliš da je bila ključna tvoja uloga u stvaranju čitave te priče? Po čemu si, ono šta je najviše da si doprineo? Pa ono o čemu se u ovoj emisiji ne smije govoriti politika. Mislim da je politika ne u onom dnevnom, vulgarnom smislu, nego politika određenog sistema, kako treba da se radi i šta treba da bude subjekt naših pjesama i naših skečeva. To je bilo ono u čemu sam ja bio najjači. Znao sam kako i na koji način da vučem i Zabranjeno pušenje i Top listu nadrealista u tom pravcu, u meni željenom pravcu. Znam da je bilo i teških, ne možemo reći svađa, jer su to mladalačke svađe, ali je bilo nekih vrste prepirki između nas da li bi trebalo toliko da pričamo i pjevamo o politici ili ne. I onda je prevagnula ta neka moja struja. I mislim da je to bio moj najvažniji element. I naravno, činjenica da sam na sceni neodoljiv. I da me niko ne može stići. Ja moram da priznam, kad sam gledao sad neke najave tvoje pre početak snimanja ove emisije, malo sam se iskompleksirao kako ću ja sa nekim jednim velikim Neletom da razgovaram ravnopravno. 1,71 m nije veliko. 1,71 m je taman normalna visina. Tako i Mesija, mislim da je te visine. On je niži. Niži, jel? Da, da. Dobro, ti si košarkaš za njega. Da završimo deo vezan za to Zabranjeno pušenje. Koja je po tebi, recimo, pesma iza koje ti misliš tog perioda zabranjenog pušenja, za koje apsolutno stojiš, ono, to je tvoja pesma? Ili si bos, ili si hađija. To je nešto što je sublimirano u cijeloj... i u muzici i u tekstu. Naročito u onom stihu koji kaže ali ja ne vjerujem nikome. To je onako bio kredo čitave jedne naše generacije. Desilo mi se da po 5-6 godina uopšte ne slušam Zabranjeno pušenje. Čak kad sjednem negdje u nekom kafiću, bude mi zlo kad mene radi onaj DJ pusti Zabranjeno pušenje. Onda onako elegantno i neupadljivo pokušavam da mu objasnim da bi najbolje bilo da ostane na toj jednoj pjesmi. Ali sam se, ne znam kad je to bilo, prije 10 godina vraćao kući s puta i stao na benzinsku pumpu i u tom trenutku na radiju je krenulo Ili si bos ili si hadžija. I onda sam parkirao automobil, prije pumpe odvrnuo do daske i čekao da završi pjesma da dođem do pumpe da se napunim. Ovaj pumpađe me provalio i mogu mi šta je pomislio. Kaže, evo ovaj narcisoidni papak sluša sam sebe. Glam. Ali ja moram jedno pitanje vezano za tu pesmu. Nikad nisam znao da li se Boss odnosi na brand Boss ili da nemaš cipele. Da nemaš cipele. A da nemaš cipele, dobro. To je bila, jel, to je klasični sarajevski sleng. Ta rečenica ili si Boss ili si hadžija je sinonim za nešto što se kaže ili pukovnik ili pokojnik. S tim što su obe te riječi dobile potpuno drugo značenje. Bos je onaj koji nema cipele, odnosno onaj koji je ostao bez ičega, a hadžija je onaj koji, jeli, po tim osnovnim zakonima Kurana ode na hadž, odnosno u Meku, i on je onaj koji se vrati iz Meke, on je hadžija, ali je u sarajevskom slengu dobio drugo značenje, neko ko je bogat, neko ko ima. Uspešan. Koji je uspešan, bolja riječ. Sada, sa ove tačke gledišta, šta si? Si boss ili si hadžija? Polu hadžija. Zavisi od dana. Nekad, kad se sjetim šta sam sve uradio, onda sam hadžija. Ali kad se sjetim šta sam sve mogao da uradim, onda sam boss. Čovjek je uglavnom žrtva vlastite ambicije. Ili što bi veliki teoretičar i mislilac fudbalske igre Miljan Miljanić rekao, nivo aspiracija. Ako imaš visok nivo aspiracija, život ti je uzbudljiviji, ali redovno završava nesretno. A ako ti je nivo aspiracija nizak, život ti neće biti toliko uzbudljiv, ali ti možda i negdje naletiš na sreću. A neko ko nađe balans između toga dva, on bi trebalo da bude najsretniji čovjek na svijetu, ali ja takvog još uvijek nisam vidio. Čak ni među monasima. Ni kad si kucao ono gore pre 10 godina, ni tada nisi to vidio? Nisam. Tad sam počeo da razmišljam o tome ozbiljnije nego što sam razmišljao ranije. Kad smo pitali ljude u ovom istraživanju kako te percipiraju, koje su najjače tvoje osobine, snalažljivost je došla apsolutno na prvo mesto. Jer se ti slažeš sa tim da si snalažljiv? Pa na neki način da, ali to nije ono snalaženje koje ima neko ko ima socijalnu inteligenciju. To nije snalaženje čovjeka koga sad baciš u sred pustinje Kalahari, a on nađe i klopu, i jelo, i piće i postane kralj ove pustinje Kalahari. Moje snalaženje je na nivou snalaženja džudiste kojeg svako malo obaruje na pod, a on se poslije toga digne. Ali i to je moje snalaženje. Moja snalaženje kao socijalna inteligencija kod mene je ispod nule. Ali snalaženje kao nekoga ko želi da nastavi borbu i koji želi da nađe novi metod borbe, tu sam onako za čistu peticu. Drugim riječima, ne možeš ti mene toliko puta oboriti na pod koliko ću ja puta ustati. To znači upornost. Da li je tu strast iza toga? Pa strast je u svemu što radim. Strast ka čemu? Pa ka tom nečemu što mi je... Strast ka tom nečemu što mi je, pod znacima navoda, dato u zadatak. Ako, ja ne znam, kviz, ja volim Srbiju. Ne znam da radim, a da ne budem strastven. Znači nešto što bi vjerovatno neko na mom mjestu odradio rutinski za tu određenu honorar ili za već šta se dogovorio. Ja to radim tako da kad izgubim, bacam stolicu i optužujem i optužujem sve druge da su oni krivi, a ne ja. I jednostavno ne mogu da se oslobodim te strasti. I kada, a možete misliti kakva je strast kad radim nešto što predstavlja mene lično, kao što je muzika, kao što je knjiga, kao što je Top lista nadrealista. I to je ono što me digne kada sam sa jednim mojim prijateljem, Makedoncom, pričao o tome da li prije par godina da li će, pošto me je zvao, pošto je on menadžer, zvao me da pokušam ponovo da pjevam, ja sam rekao ne dok se tigar u meni ne probudi. A tigar je u stvari ta strast. Kad sam osjetio potrebu i strast za novim kontaktom sa publikom, ja ustajem iz knockdowna i kao Mike Tyson ponašam se kao da nikad u njemu nisam bio. I tu se sad recimo na jednoj drugoj projekciji kako te ljudi kad bi bio životinja, koja bi bila životinja, tu se razlikujete ti i tvoja ličnost i šta si drugima i ko si sebi. Ljudi smatraju da bi bio životinja, a bio bi sova, što je recimo simbol neke mudrosti i tako dalje. Pretjeruju. Ti smatraš da kad bi životinja ti bi bio? Kamila. Kamila, zašto? Pa Kamila je nešto što je možda i moj ideal, možda je moja projekcija šta bi ja volio da budem Kamila, a ne šta jesam. Može puno da popije zato? Kamila, da, može puno da popije, to sam već zadovoljan. S druge strane, Kamila je životinja koja je najviše dala čovjeku. Ona, svaki dio njenog tijela i sve njene osobine se koriste. Čovjek ih koristi, a ona mu nesebično daje. To nisam znao. Da, čovjek prvo služi kao prevozno sredstvo. Drugo služi kao meso, kao hrana. Treće služi kao mlijeko. Četvrto služi kao rezervoar za vodu, jer beduini u njoj čuvaju vodu, natiraju da povrati vodu i onda tu vodu piju. A pritom i Kamila jako dugo traje i uopšte se iznervira. I ne može se iznervirati. Tako da je ona jeste neko biće sa druge planete i ja nešto najviše volio da sam Kamila. Iako, evo, iznenadili su me gledaoci sa sovom, ja sam bio uvjeren da zbog mog specifičnog ponašanja na sceni da će me smatrati majmunom. Nismo imali nameru da te vređamo, zato smo izbacili majmuna kao opciju. Ali nije majmun uvreda, daleko od toga. Ja mislim da je majmun, prvo, on je naš prvi rođak. Jer ne bi sebe valjda trebali da ni podaštavamo time što mislimo da je rođak niža vrsta. Ali opet ljudi te opažaju kao domaćeg, znači pristupačnog, što je apsolutno, ti imaš veoma dobar odnos sa ljudima koji traže da se slikaju, bez obzira kada je to. Jel ti traže da im otpevaš nešto? Pa nekad da, ma svašta sam ja morao da radim. Ali ja sam imao tu sreću ili nesreću da sam veoma rano postao popularan. Ja sam već sa 20 godina me je znala cijela Jugoslavija. I onda sam srastao s tim da me prepoznaju na ulici i u kafani i to. I to je dio onoga čega ja ne mogu da se odreknem. Moj ideal je bio nešto sasvim drugo. I taj ideal sam uspio da postignem sa No Smoking Orkestrom. A ideal je da ja nisam medijski frontman, ja sam frontman na stage-u i da me niko od publike, odnosno od novinara, od svega onoga ne razvlači. Oni su kojima je bilo stalo do toga da saznaju ko je pisao te pjesme i šta misli taj čovjek koji je to sve kreirao. Oni su meni mogli pitati, ali nisam imao nikad po svijetu neko gušenje na pijaci u Parizu kao što imam u Beogradu, logično. A s druge strane, i tu mi je, u tom smislu, ideal mi je Pink Floyd. Oni su jedne godine bili zajedno sa nama u istom hotelu u Meksiko Sitiju i niko nije znao kako oni izgledaju. Oni su prolazili tu pored nas, izgledali su kao, naravno ja sam ih prepoznao, ali oni su za svu ostalu publiku izgledali kao neki radnici, neki šaltera u pošti. Tako izgledaju. A isto veće imaju 150.000 ljudi na stadionu Azteka. I to je neki ideal da ti možeš da živiš normalan život, a da pritom svoju umjetnost možeš da prezentuješ na onaj način na koji to dolikuje. E sad... Ali mnogi kreću u muziku da bi bili poznati. Pa da, ali očigledno da to nije slučaj sa Pink Floydom i sa doktorom Karajlićem. Ono što je meni, ono u čemu sam ja pod znacima navoda vješt u komunikaciji s publikom, je to je upravo imidž antizvijezde koju ja imam. Tako da me onako svi smatraju nekim, kako da kažem, drugom iz familije. Često mi se dogodi da me neko pozdravi na ulici, ne shvatajući da je pozdravio čovjeka sa televizije, odnosno misleći da je pozdravio nekoga s kojim se često sreće na pijaci. Ali to se vidi u ovom istraživanju, recimo, zato što kad smo pitali sa kojim te autom ljudi poistovećuju, bilo je to dosta veliki izbor od BMW-a, Volkswagena, Jaguara, Range Rovera i tako dalje, ti si izabran da budeš Dačija. Dačija? Hvala vam. Bolje je da si... Nema... To znači ja, Dačija, Jugo i tako dalje. To znači da si pristupačan, da ljudi nemaju strah od tebe. Nemam ništa protiv Dačije, ali bolje da su rekli da sam majmun. Šalim se. To znači da publika posle emisije može s tobom da traži da se slika, možda da zapevaš na sceni. To mi je neminovno. To je neminovno. Da, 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 ali imam ovdje dosta raje s kojima sam se već fotografisao. Tako da ovog puta ćemo preskočiti. Postojala je jedna genijalna ideja koja je naravno teško izvodljiva, ideja moje supruge, da za te fotografije koje se prave sa mnom, da se uplati novac na neki humanitarni račun. Tvoj humanitarni račun? Pa ne mora biti moj. Može biti neko ko je mnogo, kako se to kaže, ko je mnogo darežljiviji od mene. Kod mene je možda neki dinar ostao sa strane. Ostane da se zalepi. Ali ja sam siguran da bi za jedno 2 godine takvog rada doktor Nele Karajlić mogao iz svog humanitarnog fonda da podigne novi klinički centar. Toliko ima tih. Pa verovatno kad se napravi PayPal i kod nas kad se olakša komunikacija, odnosno plaćanje telefonom kao što je... Da, bilo bi idealno. Da, bilo bi idealno. Jer to jako brzo traje. Klik i klik. I 50 dinara, 100 dinara, koliko god ko hoće da da za jednu fotografiju. I nema šansi da ne bi klinički centar iskočio iz zemlje. Odlično, možemo to da predložimo, a to opet dokazuje nešto kako te ljudi percipiraju. Ja mogu to da potvrdim pošto te znam. To je da si bez obzira na sve ostao veoma normalan. Znači, ludak koji je ostao normalan. Nema potvrdu da je normalan, ali svi te doživljavaju da si normalan, što je, ja mislim, veliki uspjeh. Veliki uspjeh je što sam živ. To je moj najveći uspjeh. To je broj 1 uspjeh. To je broj 1 i time se hvalim. Ovu Nobelovu nagradu, ona će biti pod brojem 2. Iz koje kategorije Nobelova nagrada? Pa iz književnosti. A kako si ušao u književnost? Iz potrebe da nastavim svoju kreaciju. Shvativši da nemam više snage za rock'n'roll i da je život pun putovanja, stresova, aviona, kamiona i helikoptera, nešto što me dovelo u bolnicu, našao sam ekvivalent nečemu što bi trebalo da bude najmirnije, najsigurnije, najtiše. Jeste, i da li je? Jeste, jeste. To je... jedina umjetnost u kome ne zavisite ni od koga. Jer i ovo što mi sad snimamo, reditelj ove emisije zavisi ne samo od nas dvojice, nego i od svjetla, i od kamere, i od tona, i od ljudi ovdje koji nas gledaju. Kada sviraš, zavisiš i od bubnjara, i od tehničara, i od ne znam čega. Čak i slikar zavisi od farbe. Zavisi od toga da li može da kupi to, da li može da napravi tu vrstu šablona, tu vrstu, kako se kaže, koje nijanse boje. A ovdje ti zavisiš samo od sebe. Ali zato je i književnost jeste najteža umjetnost za realizovati. Jer svi ti kamermani, sve te boje, svi ti muzičari tebi u stvari pomažu. U suštini, tvoja vještina je kako da iskoristiš njihovu pomoć ili oni tvoju. A u književnosti pomoći nema. Ti imaš prazan papir i 30 slova koliko ti ostavio drug Vuk Karadžić, a mislim da je malo za jedan ovakav narod kakav su Srbi. I mogu još koje slovo da se smisli. Pa ima u Crnoj Gori nova slova. Pa u Crnoj Gori, eto, oni su avangarda. Je li bilo teško započeti to, novu karijeru? Kako da ne. Nije bilo teško u ovom smislu medijskom. To je onako pitanje samo vještine kako i na koji način da od Neleta muzičara napravite Neleta književnika. Ali da napišete nešto i da to izađe suvislo i da bude oštampano i na kraju krajeva da to publika čita, to je bio onako put Golgote. Ja sam Fajront u Sarajevu pisao 2,5 godine. O Solunskoj 28 razmišljam 28 godina, ali bukvalno. Ali Fajront u Sarajevu je prodat u nekom ogromnom tiražu. Jeste. Koliko je bilo veliko, pa ne znam sad tačno, ali prešlo je 100.000, ima ohoho. Ono, to je mene iznenadilo, ali pošto mi je moje iskustvo, sadašnje, pošto mi moje iskustvo govori da moram uvijek da vidim racionalno zašto se to dogodilo, ja sam počeo da razmišljam o tome da li je moguće da sam ja neko čiju će knjigu kupiti 100.000 ljudi, što podrazumijeva da ih je pročitalo najmanje 5 puta više, jer obično tako knjiga ide od ruke do ruke. Ali sam shvatio da nisam ja najzaslužniji za to, nego je najzaslužnija činjenica da su glavni junaci moje knjige u stvari mitovi o kojima mi danas sa nostalgijom pričamo. A to je mit o Jugoslaviji, o drugu Titu, o Sarajevu, o rock'n'rollu, o zabranjenom pušenju, o Top listu i o 80. Ja sam samo neko ko je uljevao čitaocu povjerenje činjenicom da sam ja svjedok saradnik tog vremena i da mi može vjerovati. Da se vratimo na te različite tvoje karijere. Pisac, muzičar, scenarista itd. I sad posmatramo tebe kao brend. Šta je brend? Brend je neko obećanje koje se ispuni. Tako da recimo, šta ja znam, Stonesi imaju obećanje dobar rock'n'roll i oni moraju svaki put da sviraju Satisfaction jer je to onda ispunjavanje toga. Koje obećanje ti kao brend, Dr. Nele Karajlić, u različitim svojim delima, odnosno oblastima rada, ispunjavaš? Pa uglavnom nijedno. Nije, ne bi se složio jer da ne ispunjavaš jedno. Ali to je upravo to obećanje. Da neću biti isti kao prošli put. Znači svaki koncept zabranjenog pušenja ili još više No Smoking Orkestre bio je dernek, bila je fešta, bilo je... Čak su nas ti neki francuski kritičari nazivali Fiesta band, kao band koji pravi cirkus. To je bilo ono što smo mi kao brend obećavali i što smo uvijek umjeli da ispunimo. To je bila jedna energija. A energija i nešto što se radi sa gore pomenutom strašću. Znači nešto s čime mi ulazimo u novi susret sa publikom. Ali Dr. Nele kao Dr. Nele je uvijek bio eksperimentator, odnosno neko ko je prelazio lako pređe iz jednog žanra u drugi. Otuda i činjenica da sam, evo, to što si nabrojao, jednako legitimno pjevač, glumac, voditelj, humorista i to. Ali s druge strane, u svakom od tih elemenata pokušavam da tu istu strast prenesem publici, odnosno čitaocu, odnosno gledaocu. To je moje obećanje. Znači, moje obećanje je da ništa što budete gledali, slušali ili čitali od doktora Neleta Karajlića neće biti dosadno. Sjajno. To je to. To je suština. Bravo. To je sigurno. Dosada je zabranjena kod tebe u svim stvarima. E sada, ta dosada može da se ubija na različite načine. Vrlo je interesantno i bitno napraviti neku provokaciju, pogotovo da bude zapažen. Ti si, meni se čini, baš ono doktorirao na provokacije. Znači, doktor provokator. Počevši od Maršala pa dalje. Kako je Maršal, kad je Crko Maršal, za neke, da li, ne znam da li uopšte postoji neko ko nije čuo za tu priču, kako je ta priča nastala? Je to smisleno ili je slučajno? Pa ona je nastala kao neka vrsta reakcije tadašnjeg establishmenta na neobičajno veliku popularnost benda koji nije bio predviđen da puni dvorane. Zabranjeno pušenje je bio garažni bend i sve ono o čemu smo mi pjevali, uključujući Krečo Hakija, Presudila mu Čakija, je trebalo da se završi u garaži. Ali je ta 84. godina odjednom nas izbacila u orbitu, konkretno ta pjesma i naravno Top Lista nadrealista koja se vrlo brzo, zahvaljujući mojoj energiji, vezala za zabranjeno pušenje. Jedna moja, kako da kažem, neopreznost je rezultirala strahovitom reakcijom, ali ta reakcija nije bila naravno slučajna. Ona je bila dobro organizovana od strane te, uslovno rečeno, političke oligarhije. Da li sam ja to rekao ili nisam rekao, ja to nikad nisam znao, pravo da ti kažem. Uopšte se ne sjećam. Ja znam samo da su svi oni advokati koje je otac zvao u slučaju da mi treba braniti, rekli samo nemoj priznati. Ne priznati. I ti ne priznaš i dalje. Da, i ja sam to naučio. Tako dok čak je ta moja rečenica... Nisam je čak priznao ni u vrijeme kada je moja rečenica postala politički program mnogih partija. Crko Maršal je politički program mnogih partija i čak i dan danas. Ali čak ni tad neću da priznam. Jer nisam siguran da li te partije rade za Maršala ili protiv njega. I će se Maršal vratiti. A druga stvar koja je kod tih incidenata bila karakteristična, neko neobuzdane energije, kakav sam bio ja i kakav je bio inače bend Zabranjeno pušenje, nije se mogao nikad kontrolisati. I nikad niko nije mogao da nam kaže jasno koja su nama ograničenja. Ta ograničenja su pokušana da budu nacrtana oko nas, ali uvijek smo ih preskakali. Tako da sa te tačke gledišta, naročito po pitanju slobodne misli, to nas niko nije mogao naučiti kako da mislimo po njihovom sistemu. Ali to je očito bilo veoma delotvorno, s obzirom da te ljudi pamte po tome što nisi nikad rekao, je li tako, pre 35 godina. Koliko je to? 45? Pa eto, sad je 35. 35 godina, što nikad nisi rekao i dalje stoji da si rekao. Pa da li sam ja rekao ili nisam, nek to ostane moja mala tajna. Ali zanimljivo je da i pored toga što iza mene postoje tolika brojna djela i na televiziji, u muzici, u književnosti, taj Crko Maršal je jedna jedina rečenica koja me onako, kako se to kaže, odmah predstavlja bilo kome ko možda i ne zna ono o čemu sam ja i šta sam ja radio. Kad neko hoće da predstavi doktora Neleta Karajlića nekome koji nikad nije čuo za Neleta, koji dolazi, ne znam, iz Japana ili iz... Dobro, tamo su i čuli, ali iz te pustinje Kalahari, on će reći, ovo je onaj koji je zajebavao Titu. Što znači da je Tito bio veliki. A dobro, a ti si sad tu kao neki legalac ispod, bit ćeš nosilac spomenice, je li tako? Pa već su mi nudili te spomenice, ali rekao sam, mene ta, kako da kažem, ta vrsta politike me ne interesuje. Nije mi važno, ja imam naravno svoje mišljenje i o Titu i o svemu onome što ta zemlja bila i to mišljenje sam onako lijepo ispričao u Fajrontu u Sarajevu. Tako da, ako neko hoće to da sazna... Možete kupiti knjigu po povoljnoj ceni. Apsolutno, po povoljnoj ceni. Ima puno više stranica od onoga koliko košta. Da, više stranica od onoga što košta. A reci mi sad ovako iskreno, Kad ste vi... Kao do sad sam bio neiskren. Da. To će publika da ocjene. Bio je iskren. Ovo je aplauz, piše tamo, dajte sad aplauz kada na pitanje. Pitanje je jedno, ajde sad ovako iskreno, dokle ste vi mogli da, sigurno niste mogli da pretpostavite da će Top lista nadrealista pušenje, da će biti toliko sociološki i kulturološki interesantno, ostavit će strahoviti trag u prostorima bivše Jugoslavije. Dokle ste vi mogli da dosegnete kad ste krenuli to da radite? Šta ste hteli? Gde vam je ono bilo merilo? Jao, ja bih bio srećan da uspem. Šta je bio uspeh tada? Pa bio je, kao i sve one koji počinju da sviraju rock'n'roll, i mi nismo gledali predaleko u budućnost. Nama je bilo ono iz Canetove pjesme Hoću sad i hoću sve. To je simbol nekog rockerskog razmišljanja. Nikome nije palo na pamet da će sve ono o čemu smo mi govorili kasnije postati istina, odnosno da će se realizovati iz nadrealnog, da će preći u realno. A tek da će moje pjesme i ono što smo mi pjevali prije 35 godina biti danas dan hitovi na svadbama, na koncertima, na raznim proslavama, to nikome nije bilo ni na pamet. Ja sam mislio da ću ja za 35 godina davno biti u penziji kao neki profesor arapskog jezika. To si htio da budeš, jel? Ja. Pa ja sam počeo da studiram arapski jezik sa dubokim uvjerenjem da je to moj, kako se kaže, moja životna budućnost. A ovo što mi sad sviramo, to je nešto što je usput i što je onako lijepo da se omladina zabavlja nečim, da ne sjedi ispred samoposluge. Ali vidiš, to je recimo interesantno. Kad smo pitali ljude kojom bi profesijom mogao da se baviš, da se ne baviš ovim što se bave, najveći broj je odgovorio da bi mogao da budeš profesor. Ja ne znam zbog čega, ali... Ali zbog roditelja? Tebi je otac bio profesor? Ne samo zbog roditelja, ali ja po prirodi stvari, ja sam tjerao inat, jel? Jer kad si mlad i nadobudan, ti obično budeš protiv modela u kome si vaspitavan i u kome odrasteš. Ali moj otac je zaista bio profesor i on je bio vrhunski profesor. On je generacije, on je predavao na orientalistici, on je bio šef katedre, arapski jezik. I on je jedan od onih koji je izbacio, ne znam koji broj studenta koji su poslije toga postali. Izbacio iz fakulteta ili iz škole? Iz fakulteta, a izbacio studente kao rezultat svog rada. Ali ja imam još jednu liniju koja je možda vezana za to. S obe strane moje familije i očeve i majčine pradede su bili prote, popovi. Tako da je moguće da je se i to uplelo u moje gene. Na ovom istraživanju samo jedna osoba je rekla da misli da bi mogao da budeš sveštenik. A jel, eto vidiš. Da, samo jedna osoba. Ali profa, to je apsolutno... A šta bi volao ti da... A ja sam... duboko uvjeren da je moj život promašen, ja sam mogao da budem fudbaler. Falio ti samo talenat, jel? Falila mi je samo ljubav koju sam imao za muziku, a za fudbal nisam. Jer ta ljubav me bacila u blato i bacila na snijeg i dala mi sve ono što da izdržim jednu golgotu koju svaki fudbaler ili vrhunski sportista mora da prođe. Ali ja sam tu ljubav više poklonio rock muzici. Ali ovako kad kontam prvo, ajde ne bi igrao u Barceloni, ali negdje najmanje je Manchester United. A drugo, igrao bi sigurno na svjetskom prvenstvu 90. za reprezentaciju Jugoslavije i sa mnom bi mi pobjedili Argentinu i najvjerovatnije osvojili titul. Iako priznam... Iako moram da priznam da bi Pixi prvi digao onaj pehar. Ja bi stavio iza njega. Dobro, ali tu bi postigao konačno onaj gol koji je sveti gral tvoga života, je li tako? Upravo to. Sad se sve to zatvara. Sad smo napravili krug. Zašto Nele nije zadovoljan životom? Tako je. A reci mi sada, ajde sad ovako sa sadašnjom mudrošću, šta bi mogu da kažeš Nele tu klincu, 10 godina ima, Nele, u životu radi to, nemoj to da radiš. Ne ono šta bi sad promenio, da je to je pase, nego šta bi ti dao, koji savjet osobi kao što je bio, kao što si bio ti. Ja jako dobro poznavao tog Neleta koji bi sad imao 17 godina. Ja bi mu rekao samo jednu jedinu rečenicu. Šta god da ti kažem, niješ mi vjerovati. Evo, ja sam ti poverio. Smo poverovali Neletu i sve što je rekao. Bravo. Hvala, to je bilo sve. Dr Nele Karajlić je bio danas gost.